Pa pre svega hvala na dobrodošlici. Pa dobro, sigurno da mi je drago što sam ovdje. Svidjela nam se ta neka sportska priča i zbog toga sam upravo tu. Naravno tu je Marko koga poznajem od ranije, trener. I mislim da ćemo dobro sarađivati i mislim da mogu ovoj ekipi da pomognem mojim iskustvom i mojim kvalitetom. Pojavila se Olimpija, jedan sportska zdrava priča. Mislim da su ambicije kluba, evo vi znate, najbolje velike i mislim da smo na dobrom putu da posle toliko godina vratimo titulu u Ljubljanu i upravo sam ja i zbog toga tu da pomognem ovoj ekipi. Dosta toga sam vidio, upoznao sam, mogu da kažem da sam zadovoljan. Pa dobro, spoj iskustva i mladosti, to je dobitna kombinacija. Pa mislim da Marko će napraviti, to jest šef će napraviti stvarno jednu dobru priču, da će iz ove ekipe da izvuče maksimum i nema sumnje da ćemo gledati jednu dobru Olimpiju ovaj drugi deo polusezone i Bože zdravlja da na kraju se svi radujemo.